Pitanje za Sanju. Odmah vratiš kosku. Vruć krompir, odmah vruć. Zbog čega? Aj, slavno vruć. Odmah za oko, zub za zub. Znala se da si ovaj, zla pamtila. Da li je Anđelo kao i Matora jedna velika igra u stvari u realitu za tvoj opstanak? To je bilo pod plećom. Ne, nije bila ni Matora igra, nije ni Anđelo. Pa, ja mislim da Matora iskreno jeste. Što si iskompleksiraš da je postavila pitanje? Ne, ne, ja sam ti to rekao i na početku. Evo, pitam da li je to igra bila ili nije. Ne, nije. Ni jedno ni drugo ni igra. Evo. Možeš ponovno mi postaviš pitanje. Neću. Mogu, ali ne znam šta bi ti postavila. Dobro, Milica, evo, izvinjam. Evo, izbacujem Milicu, a se ne ljuti. Izvinjam se Milici, odratan sam, bogat sam, ružan sam. Izvini što nemam nikakvu šansu kod tebe. Sve okej. Okay. Ajde, ajde, sad si kompleks, sad si kompleks, sad si ozbiljan kompleks, ajde. Uopšte meni ne treba da ubrojaš, da ne vidiš okej, da bi mogao, niti da možeš. Okej, okej, ajde, ajde. Izvini što sam naveo. Što bi Anđelo poslao? Zato što ovde se pere od toga. Ako ovde bude van sola. Krivo ti je što je prvo naveo Draganu, pa te se vidimo svi da je prvo rekao Milica. Vladimir, tebi je krivo što sam te izdala. Ne, nemoj. Izdala, bravo, izdala se da ti je krivo. Izdala bi se klečala, bi od sinoć predamno, a ne pred kampio. Da ti je krivo, predamno bi klečala, a ne pred kampio za ono što si radila. Ali nema vez. Ja opraštam, ja sam dobar čovjek. Vidim kako praštaš. Ne radi se o tome. Ne radi se o tome. Ja sam 100 puta ustao i rekla si ti lep, dobar, za svaku devojku. A ti se ovde pereš mesecima kako se tebi ne sviđa. Meni je čast kad me neko poredi sa Makicom. I sad me navodiš da bi mogao da budeš sam. Ali sam ja mnogo obazrivio nje, pa ti neću svoj zamiljeno kad budem poća. Da bi tu moglo da se desi nešto, onda reći da, sviđa mi se, mogao bi da se desi nešto, ali neću zbog gore. Ja sam rekao svoje reči, niko sam puta sam te pričio ovako da bi ja, o tome se radi, što se periš ovde mesecima. Ja sam rekao, vidi, mene zabole totalno kurac, evo ćeš da ti kažem, najiskrenije. Onda mi ne navodi. Čekaj, ti kažem sad najiskrenije. Mene totalno zabole kurac. Mene totalno zabole kurac ovde za bilo kakvu vezu. Ne postoji devojka ovde s kojom bi ja bio u vezu, to je prva stvar. Druga stvar, ja sam tebi ovde uvek bio prijatelj i rekao ti šta je najbolje da uradiš. A ti si pokazala koliko imaš prema ljudima mržnju kada je u pitanju tvoj odnos sa Borom, zato što ljudi tebi priđu po 101. put kad si napravila grešku, pričaš za Boru jedno, drugo misliš i završi s njim u krevetu. E, to je tvoja greška i zato tebi ljudi juče nisu prišli juče. I nemoj da se žališ. Nemoj da budeš kompleks. Da, stojim iza toga. I pričat će mi kad nisam u pravu i kad sam u pravu. Da, stojim iza toga i mislim da sam se potrudio, da sam hteo, po mom mišljenju, ja verujem da bi možda mogao da budem s tobom u vezi. To je moje mišljenje. Šta je problem? Šta je tu problem? Ja i dalje mislim o tebi da si dobra devojka, da si lepa devojka, ali isto mislim da si ispala nefer prema meni. I ti si sinoć ispao nefer prema meni. Šta? Ti si rekao da ima mržnju. Pa mržnja? Pa tako je ispalo na kraju. Tako je ispala na kraju. Što je nije prišlo juče 50 ljudi? A ti si ovdje juče pokazao mržnju kad ti rekao da možeš da me kupiš. Znali smo da se vraćaš. Ti si pokazao mržnju kad ti rekao da možeš da me kupiš za kola i za 3000 evra. A nije pokazao on koji te prodaje za 3000 evra. Isti su. A daj, brajde. Kao da sam ja neka roba, pa me trampite ovde i možete sa mnom kako biti. To što može ovo, ne mogu ja nikad biti. Ona samo što ono vezu u krevet. Ne mogu ja nikad biti kao Bora, jer ti sa mnom nisi bila, nisi imala vezu. Nisi imala nikakvu vezu, niti sam ja tebe vređao kao što te Bora vređao. Ali otkud sad to? Nisi morao da me navodiš. Nisi morao, imao si 7. Pa naveo sam te, eto, to je moje mišljenje. Ja sam te naveo. Šta? Ja si razmišljao o tome. Pa naveo sam ti. Da nisi bio iskren sam. Ma daj, brajde. Danas sam je bio s Draganom Šemom da 15 do 5. 15 do 5.